što svaki čovek može kod kuće jednostavno sebi da kaže ili da zaštiti sebe? Postoji neka univerzalna zaštita? Univerzalna zaštita od tih sila ne postoji, ali molitva upućena Bogu može puno da pomogne, pa makar da im otvori put do rešenja problema. E sad, šta može belom magijom? Belom magijom možete prizvati u svoj život novac, finansijsku sigurnost, uspeh u novcu. Upravo ću vam sada pokloniti jednu brošuru Magijom do novca. Evo možete pročitati naslov. Jer postoje ti rituali za privlačenje bogatstva, finansijske sigurnosti? Da, postoje. Upravo sam vama poklonila brošuru s kojom možete privući, ali zaista... Priručnik za privlačenje bogatstva, obilje i poslovnog uspeha. Dakle... Da, to su magijske tajne egipatskog maga, stari zapisi. I znači, postoji za zdravlje brošura, za zdravlje i ozdravljenje, za privlačenje zdravlja, postoji za skidanje prokletstva. Ali ima to nešto, da li je crveni, da li je zlatan novčanik, da li je ovaj... Ima svoje značenje, jel? Ima. Crni novčanik je najbolje nositi za novac. Crni, da. Ali tu baš ima ta brošura što ste vi sad dobili, ona zaista radi. Funkcioniš u praksi. Jako brzo se vide rezultati, zaista. I za zdravlje, ozdravljenje, i za ljubav, i za sreću u ljubavi, i za skidanje prokletstva, i za magiju. Postoje, znači, te brošure za to. To je što se tiče bele magije. Sad gledamo u brošuru koji su rituali za privlačenje bogatstva, finansijske sigurnosti i uspeha. Je li ima nešto što svako od nas može da uradi? Eto, da kupimo crne novčanike. Da, to je vrlo praktično i svako ovo može da uradi. Nema tu nešto sad posebno teško. Sve je opisano u detalje, tako da...